mene, ali znaš ko je on? Unforgiven ja su na desktopu mom. Sad ubrati pažnju i pojačaj ton. Spreman sam na topu da napravim lom. Imam 3 skina, malo manje skila. 0,8 skor, poput imbecila. Pobjeda je mila, nedostižna bila. Sad me nije htjelo, inače sam sila. Zašto nisam ja kao samuraj, da sačuvam tast, ubio se sam zbog ovakvi sam, ja ismejavan i tim pot again, jedva čekam kraj, jedva čekam kraj. Udara ko div, prosto sam se navikao da ne budem živ. 2/3 vremena ekran mi je siv i junglera flameujem, zna se ko je kriv. Silazim sa topa, gankuje me bard i se koga mačem kome treba vard. Baza nam je pala, nek su sluši lulu, izgubili smo game, ali vzeo sam kulu. I rođenog brata, gopta me zinata, zato što sa pingovima slabije barata. Ali nema veze, za džunglu je data, kupit ću mu skin kad kega legne plata. Onda tu i tamo kad pobjeda je laka, snimim neki video, dobijem 3 lajka. Streamere se pratim i to mi je baka, ali još sam bonza, u čemu je kvaka. Zašto nisam ja kao samuraj, da sačuvam tast, ubio se sam. Više volim da sam uvek banovan, nego posle gejma da